da i stanuirao sam novi. Ovo je sada, nije više Mastercraft, nešto blizu tome, ali onaj Mastercraft me zezao, nije se čuvao svetove, a ovaj će valjda da ih sačuva. Pa ajde da krenemo, novi svet. Nazvaću ga preživljavanje. Preživljavanje, dobro. Survival, Crazy World. I ja da. Uf, reklamiram Facebook aplikaciju, da znate, i neću živjeti u ovom tu bajamu, nego idem u normalan. E, ovdje svinje nemaju onaku kapu. Mesto sam dobio. Nadam se da će da se svidi ovo drugo preživljavanje. Pošto u ovom svetu, na ostrvu se nema ni drveta, nema ničega. Kreirat ću još jedan novi svet. Ne kreativ. Survival. Da se učita ovaj svet. Izvinite ako vam nešto šuška. Nisam pod najboljim uglom. Ovdje bi moglo puno životinje da se nađe. Biću realan, bacit ću sve ove stvari, zato što neću da budem čovjek koji čita. Još 4 slota. Eto, prazan inventory i prazan, ne znam kako bi to nazvao. Nisam ništa pokupio. Ovce, čujem kako pase travu.
Ovca. Gde si mi ovca mala? U ovom balonu bi trebalo da se nađu ovce. Gde sam čuo? Te krava tamo. Da se kupim ja mleko. Dobro si videla. Svaka svinja daje po 2 mese koju ja ubijem. Znači daju po jednu. Dobro mesto, znaš. Imaću još to da jedem. Već sam prvi level u experience. Još sad bi bilo dobro da najdem tempo, upuštim. Šta bro, ovo koliko svinja, nema nijedna opcija. Ništa nije dao. Možda jeste, ali ja nisam vidio. Ajde, ja mi jedno mjesto. Ja mjesto vunu. Da jedem sirome. Jes. Dve ovce. Mislim da mi se učinilo ili je stvarno bilo sjajno. Učinilo mi se. Da skopim pera. Pošto znam da će da mi trebio pera. Ko one velike rovine. Rovine. Ovaj iron, moram te njega. Moram skupiti drveta za wooden pickaxe, pa moram da skupim za kameni i onda da skupim ovaj aero. Nadam se da neće imati čudovišta.
pikeks. I sad se ciljam na onaj iron. Ne, ne. Ajde bre. Tamo neka čudovišta imam osjećaj. Pa tako sam, zato sam i zarobio. Ali duše mislim da ima i ovde čudovišta. Ja, dok skupim mogu li ono prođe 3 sata. Evo i pikiks mi se lomio. Za nekih 40 blokova. Ugla. Evo, tu je nekad bilo samo ravno ovako. A sad je sve od ugla. Ukopano. Ja pokušam da istražim njih ovdje točno. Ne bre, ne da mi se već mora. Neki torč. Znao sam da ima nečega. Imam, pa znao sam da ima, da ima čudovišta, ali nema ih. Ali se nisam nadao da ima ugalj. Peti sam levo, ja možda i stignem do 30. levela za enchantanje nekog dana. Ne da mi vrat mira, brate. Ja moram da osvetim. Ne. Ja se moram istrpati napolje. Tišina, snimam video. Thank you.
će. Ovdje mi mogu da završim video. U sljedećoj epizodi ću... Radit ću sigurno nešto između epizoda. Pa tako da... Vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav. I ne zaboravite da bacite like. Da. Pozdrav. Dobrodošli u moj novi video. Instalirao sam novi. Ovo je sada... Nije više Mastercraft, nešto blizu u tome, ali onaj Mastercraft me zezao. Nije se čuvao svetove, a ovaj će valjda da ih sačuva. Pa, ajde da krenemo. Novi svet. Nazvaću ga... Preživljavanje. Preživljavanje, dobro. Survival, krasi internet da isključim. I ne reklamiram u Facebook aplikaciju, da znate. I neću živjeti u ovom tu bajamu. Nego idem u normalan. Evo, ovdje svinje nemaju onaku kapu. Meso sam dobio. Nadam se da će da se svidi ovo drugo preživljavanje. Pošto s... Nebitno. U ovom svetu, na ostrovu sam, nema ni drveta, nema ničega. Kreirat ću još jedan novi svet. Ne kreativ. Survival. Da se učita ovaj svet. Izvinite ako vam nešto šuška. Nisam pod najboljim uglom. Ovdje bi moglo puno životinje da se nađe. Biću realan, bacit ću sve ove stvari, zato što neću da budem čovjek koji čita. Još 4 slota.
Eto, prazan inventari i prazan... ne znam kako bi to nazvao. Nisam ništa pokupio. Ovce, čujem kako pase travu. Ovca. Gde si mi ovca mala? U ovom baru bi trebalo da se nađu ovce. Gde sam čuo? Te krava tamo. Da se kupim ja mleko. Dobro si videla. Svaka svinja da je po 2 mese koju ja ubijem. Ona ti daju po jednu. Dobro mesto, znaš. Ima ću još to da jedem. Već sam prvi level experience. Još sad bi bilo dobro da najdem tempo u pustinu. Šta bro, ovo koliko svinja, nema nijedna opcija. Ništa nije dao. Možda jeste, ali ja nisam vidio. Ajde, daj mi jedno mjesto. Ja mjesto vunu. Da jedem sirovo mjesto. Jeste. Dve ovce. Mislim da mi se učinilo ili je stvarno bilo sjajno. Učinilo mi se. Da skopim pera. Pošto znam da će da mi trebio pera. Ja rekao, one velike rovine. Rovine. Ovaj iron, moram te njega. Moram skupiti drveta za wooden pickaxe, pa moram da skupim za kameni i onda da skupim ovaj... da skupim ovaj iron.
Nadam se da neće imati čudovišta. Pickaxe. I sad se ciljam na onaj iron. Ne, ne. Ajde bre. Imam osjećaj da su tamo. Neka sranja. U stvari ne. To, mama kugaš, izvini. Ali... Da su tamo neka čudovišta, imam osjećaj. Pre tako sam, zato sam i zarobio. Tamo. Duše mislim da ima i ovde čudovišta. Ja, dok skupim mogaj, ono prođe 3 sata. Evo i pikik smo se lomili. Za nekih 40 blokova. Ugla. Evo, tu je nekad bilo samo ravno ovako. A sad je sve od ugla. Iskopano. Ja pokušam da istražim njih ovdje točno. Ne bre, ne da mi se već mora. Neki torč. Znao sam da ima nečega. Imam, pa zna sam da ima, da ima čudovišta, ali nema ih. Ali se nisam nadao da ima ugalj. Peti sam level, ja možda i stignem do 30. levela za enchantanje nekog dana. Ne da mi vrat mira, brate. Ja moram da osvetim. Ne. Ja se moram istrpati napolje.
Tišina, snimam video. Noć je. Ovdje mi mogu da završim video. U sljedećoj epizodi ću... radit ću sigurno nešto između epizoda. Pa tako da... vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav. I ne zaboravite da bacite like. Da. Pozdrav.